Bok, nije bilo neko vrijeme jer sam radio puno, putovo i tako dalje, pa nije bilo videa. Nisam stvarno stigao ništa, radio sam ko konjina, ko crnac, ko ne znam šta. Evo sad ćemo igrat Calm Down Stalin. Smiri se Staline, please. E, vidiš ti si ovaj čiča, vi ga. Ja sam vas ubil. Jo, sam stvoren, nemojte da stisnem crveni gumb, sve ćemo da pocrkatem. Na, suka bljed, mama tvoja. Ne, gaj, če to nemo malo, si popljuga malo. You think I'm losing sleep off a week, nigga tripping off me? Ha, jo. Ujebote, sve sam zadimio. Ovaj sat ne smije doći do kraja. A vreme vam ide dolje. Vidiš, on hoće stisnut gumbi i uništit cijeli svijet. I mislim da ću pobijediti ovu borbu. Pa normalno, level completed, jer smo predobri. E, sad smo dobili telefon. E, malo ćemo se popljugat, malo. Malo lule. Malo lule. Ajmo lula, bora. Šta stisnem? Di ćeš? Nemojte se zajebavati sa mnom! Šta je? Dobro! Man, doviđenja! Pa pusti to slušalcu sad! Šta je? Pa dobro, pa... Šta je? Stisnut ću ti ovo, evem ti sunce, nemoj se igrat. Malo se zgličalo, ne mogu slušalicu pustiti. Kako pa stisnu sam sa slušalicom, jebote? Jaaa! Ajmo malo lule, brate, malazi za bljogenicu moj dovo, to je to moj. Ajde, ba da još kobara, ma ni on mađar, jebate, on je oskoroška kaškaš. On je Rus. Mo što ti on, mo ti voja patata, kome sad zove? To je jebo, da. Da. Dve pice ja naručio, Margarita i tvoja pita. Čekaj. Pa šta je? Sjeba me. Ne kužim kako da spustim jebenu slušalicu. Nemoj da ti ovo stisnem. A? Ne! O majko, jebem ti sunce. Ajde brate! Niko ne zove, svi se usrali. Šta je? Daj se malo tu. E sad taman kad sam uzo! Šta je? Pušim! Dobro je, doviđenja. Ma, halo, kurec, stisnut ću ti ovo. Doviđenja, hvala. A kak da spusti slušalicu, ej? Halo? Dva čevapa s lukom i ih... Hvala. Aaaa, skužio sam foru. Skužio sam foru. Stisneš middle mouse i onda ti padne slušalica, konjino. Lula, lula, lulica. Ti si mala curica. Nemojte, nemoj da bi stisnuo. Ej! Nemojte mi brljat. Šta je? A? E, puš kurac, sad znam, puš slušalicu, konjino. Doviđenja! Sjeba se me, o to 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 to! O lo lo, ja ra ra ta ra, ra ta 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 ra ta ta ra, o to to! Šta je sad? Da. Dobro je, doviđenja. Ko te jebe? Nemoj da bi stisnuo, nemoj da bi stisnuo. Uj, jebem ti skumalo. Ajde mi brže prvo prođe vrijeme. Malo si popuši, malo je... Joj, staje! Da,
Nisam ja bio, ja ju... Nisam to ja bio. Dobro je, dobro je. Dobro je, doviđenja. O je, ode mi slušalica! Sjebu sam opet, jo! Ide vrijeme, dođe rok. Eto vraga, skok na skok. Eto, sad ti mene zajebavaš. Dobar dan. Je, ured je. Nisam ja naručio ove svinje. Koliko kila? 20 kila, dobro. Pa stavite pozadnje, to ću ja sve da... Kako zvoni, bok te pa... Ode mi slušalca, šta je sad? Evo, gle, potrgali ste mi ruku, jebe vam sunce! Jebe vam sunce! Ma puškurec. Doviđenja. Zvoni, zvoni. Zvoni, zvoni. Samo ti zvoni, zlato moje. Dobro je, dobro je. Te! Dobro. Doviđenja. Ma ko te jebe? Ujoj, a ne bi slušalica, šta je? Šta? Dobro, šta je? Ne znam. Bio ja jučer kod ovoga. Dobro. Šta onda me zoveš kad neš čut priču? Ne, di mi pljuga, evo te. Evem te sunce sad! Šta je sad? Bio, rekao sam ti, bio sam kod onoga čmuljao, šbuljo. Popili dve votke. Dobro. Ajde, ko te jebe, doviđenja. Jo. Koji glič. Di ćeš? Di si krenuo? Ha? Možda stisnem? Možda stisnem? Dobre, šta je sad? Nemoj da te raznesem sad. Raznesu te. Dobre, dobro je, doviđenja. Stisnut ću ovo, majke mi. Nemoj te se zajebavat. Boli me kura šta zoveš opet. Ajde, vrate, šta je sad opet? Da. Ne. Bem ti... Bigulicu. O, painting unlocked. Evo nam, Lenjina. O, Lenjin! Lenjin, oštimalo, ahahaha. Oštimalo... Eto, sad me jebe. Daj se ti javi. Halo, šta je? Da. Da. Oh fuck, pa sjebat ćeš me. Umalo da su me napali. Umalo. Gde? Šta je? Dobro je, doviđenja. Ma dobro, u redu je. Ostavi to tu, nemoj da bi stisnuo sad to. Ma joj, kaj je? Dobro je. A daj, ostavi tu. Pobjeda! Oj, dobili smo lampu. I šta sad s lampom? O, vidi lampe! Malo si popun, pušiš malo tako. Eto, Lenjinu, još ti malo. Evo, vidi, obota. Tako, puši. E, jebate, dok on puši. Eto sad, eto je sad na. Fak, ubrićemo. Umalo smo, zaigrali smo se. Šta je s lampom sad? Majte se sunce! Popravi se! Umrećemo, jebemo sunce. Lenjin nas gleda. Tako je. Ovo je bilo brzinski, brate mili, samo tako.
O, sad sve imamo. Sad nam može i neko izvati. Ovo je malo da se popušimo malo, jel te, ha. Ej. E, sve se vrata! Ma ja vem ti sunce na moju da mi tu ne radiš. Stisnuću. Majke mi stisnuću, nemojte da se zajebavamo sa to sa mnom, evo teba. Muš, kada mu da te tu se sam? Dobar dan, ja bi jedne čevape i... Tegu kraj... Kako? Zvoni kad sam se javio! Šta je? Ma... Doviđenja. Dobre. O, ženo. Šta je? Sarmu. Sarmu, dobre, doviđenja. Ma ženo, neću sarmu, ja sam naručio ćevape, doviđenja. Pa zapravo, ženo, može sarma. Pa, dobre. Šta je? Ma neću, pa ne ljutim se na tebe, aj bok, doviđenja. Ma jebem ti sunce. Sisuću majke mi, jade, dajte ljudi. O, to, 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 pobjeda. O, votka. Joj, joj, di mi je votka, di mi je votka. O, skoro. Opa, vidi ga. Dečko se malo raspojasuo, malo bi on istisa. Al brzo ovo leti. Di mi je votka? Nema mi votke. Stisnut ću majke, mi ću stisnut. Ej, ej, ej. Oooo, pa stisneš gum pa dobiš votku, ee. Stisnut ću majke mi. E jebe mu sunce, pa ovaj ne biš proći. Dajte mi votke. Oooo, to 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 to, ra ta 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 ta, la la la. Ode čaša u kurac. I ode u kurac igrica, a nije dobro. Tako je, svi stojimo, idemo dolje, nemoj da se zajebamo! O? Frka burez. Frkica. O, sad imamo svega tu. Ot! Šta je? Doviđenja! Pesa! Moj vam ti sunce, pustio se! Daj mi vodke. Gdje si ti do sad, kakva je ovo vodka? Ajde daj to malo špopio, brate. Aco, ne se u kurace, šta je? Dobro, nema nikog, dobro je, doviđenja. Stisnuću ovo, majke mi. Ode mi slušalica, ostani tu gdje si. Oooo, šta je? Dobar dan. Anketa, nemam vremena. Hvala, doviđenja. Neee, ne znam mi se više. Evo jedan kratki videić. Stalin je popizdio, ubio na sve nekoliko puta, nekoliko puta nije. To je bilo to. Evo, share, like, subscribe. To bi bilo, ne znam, evo, aj bok, doviđenja, čao.